Dragi građani Srbije, poštovani novinari, uvaženi snimatelji i pre svega naši domaćini, ljudi koji gradite ovu velelepnu bolnicu, ljudi, ovo što vide, dakle, za 24 dana biće gotova bolnica, za 25 dana primamo prve pacijente. Ja želim da čestitam, gde je Miloš? Aj, Miloše, dovedi ljude svoje ovde, da stanete iza nas, da se mi pohvalimo vašim radom, a da država kaže da plaća sve na vreme. Dođite ovde. Hvala vam na tome. Ovo su ljudi koji rade u bolnicu, za 25 dana primat ćemo prve pacijente. Danas je svakako najteži dan za Srbiju. Verujem da ćemo sutra imati preko 3000 zaraženih, to je bolje nego u regionu, a najteži dan za nas. Po broju mrtvih smo i preminulih, smo među najboljim u Evropi i dalje, ali se plašim onoga što sledi. Zato sam zahvalan našem kriznom štabu, premijerki Brnabić, profesorima Pelemišu, doktoru Konu, svima drugima, na velikom trudu, radu, Tijodoroviću, Srđi Jankoviću, svima. Dakle, ja molim sve ljude u Srbiji da nam ne ostane ova bolnica jedini spas za sve ljude. I ova bolnica i bolnica u Kruševcu. Ovu bolnicu ćemo 2. decembra, dakle dan posle otvaranja bolnice, da počnemo da primamo pacijente. Neverovatno je da u Srbiji obećate da će nešto da bude završeno do 1. decembra, za 4 meseca da izgradite bolnicu, jer Srbija nije Kina, složit ćete se, nije ni Amerika, i da u Srbiji izgradite ovako velelepnu bolnicu sa svim priključcima za gas, kiseonik, vazduh, je gotovo neverovatno, i da bude ovako lepa. Grad mora da uradi, Radojičiću, Vesiću, 4 trake moraju da se rade u narednih 4-5 meseci, a ne 2 trake ovde na Bateničkom putu, dakle, od Galenike, odnosno od Novog Grada već, boga mi, do Vesić ima iste probleme koje ja, zamaglemo naočare kad ima maska. Mi što slabo vidimo, ne može ništa da vidimo kad masku stavimo, kako god je namestimo. Dakle, odavde pa do Batenice 4 trake da budu, imamo sila sa autoputa. Imaćemo 250 mesta za intenzivnu negu. Dakle, ovo će nam biti, Zlatibore, verovatno najveća bolnica u Srbiji po standardima, svim urađena sa mestima za intenzivnu negu. Dakle, mi smo jedini koji smo u Evropi ovo na takav način uradili. Ponosan sam na to. Kad su ljudi govorili da gubimo vreme, da bacamo pare, mi smo na pametan način preko naše službe, zahvalan sam Bezbednostnoj informativnoj agenciji na tome, dobili informacije da se COVID neće brzo završiti i rešili smo da uložimo ogroman novac. Te će nas ovo koštati između 70, 80, vidjet ćemo koliko miliona evra. A onima koji brinu za to kako će nabavke da se obavljaju, ja sam kriv. Hoću da što pre bolnica bude ovde da bismo mogli da primimo bolesnike, da lečimo ljude, da im život obezbedimo. Jer ja ne kradem za razliku od vas. I ne trebaju mi pare od ovoga, nego mi treba da uradimo da smestimo ljude. Kao i bilo kome drugom ovde od svih prisutnih. Dakle, želim vama da čestitam na velikom trudu, radu, da vas zamolim da se potrudite, da radite jače, snažnije nego ikada. 1. decembra se vidimo, a 2. decembra, Zlatibore, da primimo prve pacijente. Što znači opremu brzo, brzo, brzo unutra. To će biti najbolja oprema koja postoji, od respiratora, boca za kiseonik, do aparata za anesteziju, od toga da ćemo da imamo transportne respiratore, jel se to tako kaže, Zlatibor? Jeste. Nešto sam naučio ja iz medicine, iako sam mislio da sam totalni duduk, kako to naš narod slobodnim rečnikom kaže. Tako da u svakom slučaju, mi radimo. U Kruševcu će biti, ja računam, 16. 17. decembra pred Svetog Nikolu da otvorimo bolnicu. Ovde će biti 930 ležajeva. Da možemo ljude da prebacimo na intenzivnu negu u svakom trenutku. Ogroman potencijal.
Pri tome ćemo u Kruševcu da napravimo nešto manju, ali će i tamo biti ljudi 150 jedinica intenzivne nege. Dakle, to nije samo za Rasinski okrug, to nije samo za Rasinski, Raški, Pomoravski, Šumadijski i Nišavski okrug, već za dobar deo Južne Srbije i verujem da će to mnogo da znači. Ponosan sam na to, zahvalan sam svima vama, dragi prijatelji, svim radnicima, svim ljudima koji su ovde uglavnom sa jugoistoka Srbije došli. Pitao sam radnike, kažu, došli smo iz Pirota, Vranja, Vladičinog Hana, Vlasotinca, Niša, Leskovca. Sa celog juga i jugoistoka Srbije su radnici koji ovde vredno rade da bi napravili ovu bolnicu. Ovde grad radi 500 metara fekalne kanalizacije, 400 metara vodovodne mreže. Je li tačno to? Dakle, plus 4 trake. 4 trake moraju da se urade. Ne mogu ljudi da dolaze u ove dve trake, velika će gužva biti. Moraju da se urade 4 trake. Ako treba pomoć države, pomoći ćemo za to. Zorane i Gorane. Dakle, i u Kruševcu isti slučaj. Mislim da smo time mi uradili sve što smo mi mogli. Moje je da zamolim narod, da zamolim ljude. Ko Boga vas molim, ko Boga vas molim, samo da imate u vidu jednu stvar. Platit ćemo mi sve. Spremao sam se ja. Ja sam rođen slučajno u Beogradu, a sam seljak čovjek. Seljak zato što mi je i otac i majka su mi. Otac mi je s one strane Drine, majka mi je Bačvanka. Naučio sam da štedimo pare i da čuvamo za crne dane. Imamo mi nešto novca za crne dane. Imamo mi da uložimo taj novac onako kako treba. Ali nemojte da smetnete s uma da prosečno čovek koji plaća doprinose i poreze je platio 2 dana u bolnici. A da ništa drugo tokom cele godine nije otišao kod lekara.